Sačuvaj me Bože da vodim državu u kojoj ćemo da hapsimo svakoga ko peva Thompsonovu pesmu. Sačuvaj me Bože. Sačuvaj me Bože one države koje hapsi svakoga ko voli Baju Malu Knjinču. S njima nešto nije u redu. Ja neću da mi budemo takvi. To što oni mrze Srbiju govore o sebi. Vidite, nema ko u Srbiji danas nije reagovao od opozicionih političkih partija i od takozvane demokratske javnosti. Ćutali su i ni jedno saopštenje, ni od koga od njih nije otišlo po pitanju Nemanje Berića. Niko reč nije rekao. Kažu Hrvati, pa kako to zbog toga što je neko rekao da je genocidan? Zašto ste zadržavali? Verujemo da će to prestati. Ne brinite, prestaće ne zbog vas. I ne zato što vas cenimo. Ni najmanje. Već zbog toga što mi hoćemo da budemo izrazito demokratska zemlja za razliku od vas. Ljudi, oni su zvanično izašli, zemlje Evropske unije. Zvanično izašla sa zabranom političarima koji su u parlamentu, dakle nije odluka izvršnih vlasti, u parlamentu doneli odluku da se izglasa rezolucija o genocidu u Jasenovcu. Dakle, oni su te ljude stavili na listu da ne mogu da uđu na teritoriju Evropske unije preko Hrvatske. Dakle, oni su im zabranili ulaz, ali odakle obraz ovim našima odavde, da ih ne interesuje ni jedan Srbin, da su našli sve što će da zamere Bori Čorbi, da su ćutali oko Nemanje Berića, da ćute oko svakog uhapšenog Srbina, ali će za svaku sitnicu gledati da svoje zemlje ne nesu štetu.